ribonukleinska kiselina. Ribonukleinska. Ribonukleinska. Ribonukleinska kiselina nalazi se u pod A jezgri stanice, B protoplazmi stanice, C spermatozidu stanice, D ispljuvku stanice slona. Da li je pod A, B, C ili D? Nadam se da si pitanje razumio. Ribonukleinska kiselina C. Nije ibo reč ribo. Ja čitam kako ja znam. Samo izvolite. Čitaj kako piš. Ribonukleinska kiselina nalazi se jezgri u stanice pod jaznim stanicama. Čemu? Čemu, čemu? Po... Potrijazni. Ma po čemu, po čemu? Joj, stvarno ti mene zajebaš. Ili ti mene? Potrijalaznim. Pa je piše potrijalazni. L, ono je L. Skoro. Skoro. Je vidiš šta piše? Ne, to ti si... Tebi je dogovaraš, ne, ja sam ti pročitao, izvolite, pročitajte, imate pomoć, šta hoćete od mene? Dajte mi ti novce, onda ću ja ti reći. Stanice, specijalne. U čemu? U čemu? U kojoj stanici? Reci, u kojoj stanici, u čemu? Specijalnu stanicu, šta je to? To ja nikad nisam čuo. Što si ti, pročitaj, ja to nikad nisam čuo. Teško, ja? Teško je meni pročitati, ali nije odgovor. Kad bi ja mogao u tvoj mozak unići. E, kad bi ja mogao u tvoj uć, pitao bi te ja. I onda bi se izgubio, ne bi znao kuda kreneš. Čekaj. Koliko? Čekaj! Ne dam! Ne dam! Ne dam! To ću makniti! Odgovori onda! Neću! Jel vodite tu? Jel znam ili ne znam? Jel vodite tu? E! Ne moći sa mnom da... Molim, gospod, molim, udaljite se, on ima... Molim, ako ne znam... Stignemo sve, molim vas, mir. Mir... Kaj ćeš ti mene učit? Majmun si. Ne, on ima još vremena, ima publiku svoju i ima pravo da razmisli. Izvolite, gospodine Jarane, razmislite, sve je dobro. U jezgi ja stranica. Ne. Izvolite, sve vam je jasno, izvolite, odgovorite na pitanje, ako ne znate, tražite pomoć. Halo. Opet si došao. Ne, vi, gospodine Jarane, vi, molim vas, udubite se svoja pitanja. Jezgri stanice. Potrijaznim stanice. Evo ti prijatelje na telefonu. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Možete li pomoći? Jarane. Jeci.
Ovako ti njima reci, prijatelji, oni tebi tu sve na hrvatskom ti piše, ti njima reci da si Bosanac. Na bosanskom to nek ti pišu, pa ti to puno bolje razumiti. Gospod, hvala lijepo. Ja sam Hrvat. Ali hvala lijepo na upozorjenju. Na bosansko ribog kiselina, a? Na bosanskom šaran kiselina. Halo. Javi se jedan. Dobro. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da ti pomognem. Znaš šta? Može. Odgovor ti je D. D. Ispljivku stanice slona. Ili možda ispljivku stanice... Ne, ja bi rekao, moj konačan odgovor je jezgiju stanice. Nažalost, to je netočan odgovor. Hahahaha.